Jedno veče dolazi otac u 2 sata uveče s puškom, tebi je interesantna puška, iako ne znaš šta ta puška znači. Onda kad prođu godine, postaneš svestan koliko je taj period u stvari bio težak. Jedno od najživljih sećanja iz 90. godina kako je moja majka cepala postere Slobodana Miloševića. Zbog toga što je bila jako besna da se on uopšte kandiduje i da postoji šansa da će on opet pobediti. Svi su bili složni u vreme bombardovanja. Bili su sakrili se po podruma, bežali su ljudi. Vladala jedna sloga. Svi koji su bili muslimani su kao, jao, nećemo da pričamo s njima i kada se konkretno moj otac zaljubio moju majku, to je baš bio veliki stres za tu porodicu, zato što njima su Srbi juče zapalili kuću i sve oduzeli. Meni je Tito zanimljiv iz razloga što mi je neshvatljivo da je uzdigao veliku naciju, napravio državu, gde je šireno bilo bratstvo i jedinstvo. Ceca nije majka nacije. Još jedan razlog zbog čega sam je ja gotivila to što je imala tigra i kao wow, ko ne želi da ima tigra u svojoj kući. Ja stvarno ne želim da idem ulicom i da znam da neki ratni zločinac šeta istom ulicom kao ja koji je ubio neke žene i decu. Ne znam da li da mu se divim ili da li da mu se smejem. A ko je Miloš Obilić? Aleksandar Vučić. Ne verujem da bi uopšte došlo do tog momenta, da uopšte bude tog rata, da nismo imali Tita. Jesus fucking Christ, ne radi se o broju ljudi, radi se o nameri, radi se o tome da je to ogroman zločin na području bivše Jugoslavije koji se desio. Koliko ja znam, Hag se gasi sad, jel tako, s obzirom da je, ne znam gde se premešta, ne znam ništa. Ili ipak možda preskočimo pitanje, pošto zahteva mnogo više razmišljanja i mnogo kompleksniji odgovor. A koju bi dijagnozu dala 90-im onda? Neku tešku šizofreniju.